Zašto želimo ubrzanje? Želimo ubrzanje zbog toga što znamo šta nas čeka. I što to znamo šta nas čeka, potvrđujemo kroz to da danas svi koji se bave poslom na jedan profesionalni način kažu da je transformacija organizacija zbog novog vremena, novih okolnosti neophodna. Ako se NELT bude transformisao i menjao, prilagođavao novim okolnostima, on će da uspe.